Hajde da me poljubiš. Pitale smo svoje učenike da dovrše naslove poznatih pjesama. Pa da vidimo što kažu. Kad se prijatelji posvađaju se pomire. Sjajilo na usnama. Prljav si na usnama. Da mi je biti bogat. I meni sunce. I meni. Hajde da zagrlimo učiteljicu. Sve je lako kad si živ. Ajme, koliko motivirajuće. Budimo zahvalni što smo živi. Sve je lako kad si koncentriran. Ima li nade za dinosaure? Sve je lako kad si pametan. Je. Da, zato je luci jako teško. Nitko nema 2 eura. Same. Pogotovo na kraju mjeseca. Sve vidim... Vrlo su specifični. Pa da, ali ovo, sve vidim u mom oku. Nije u večeri sve. A mislim, Pa ne bi se složila, vrlo diskutabilno. Lutka za trganje. Ne, lutka za smeće. Ne dirajte mi sok. Sve još miriše na kekse. Ne dirajte mi šljive. Mislim, ipak se od tog pravi rakija. Ima li nade za nas, Lucija? Prati školska posla? Za još školskih tema.